Ove rezultati zvanični su izašli juče predveče. Ekonomska škola Pirot je imala 4 odeljenja da upiše sa ukupno 120, odnosno 118 učenika i mi smo upisali 110 učenika. Tri odeljenja smo popunili, znači popunjena su sva mesta koja su bila na raspolaganju učenicima. Kod četvrtog obrazovnog profila, službenik u bankarstvu i osiguranju, upisali smo 22 učenika, s tim da imam nagovešte, već zvali su me roditelji da će u drugom krugu da se upišu kod nas. Tako da, pravo ste, generalno ja sam zadovoljan. Ove godine je bilo 40 učenika osmaka manje nego prošle godine. Ove godine je bilo, čini mi se, preko 130 mesta u srednjim školama više nego što je izašlo učenik iz osmog razreda, što je 3-4 odeljenja bukvalno više nego što je bilo osmaka, tako da sam ja generalno zadovoljan. Rekao bih da je to rezultat našeg dobrog rada prethodnih godina, da su to učenici roditelji prepoznali, da nakon završetka ekonomske škole Pirot učenici imaju diplomu sa kojom mogu da nađu radno mesto u bilo kojem preduzeću, bilo kojoj ustanovi u Pirotu ili u Srbiji i dalje, da mogu da upišu bilo koji željeni fakultet, tako da kažem, to su roditelji učenici prepoznali i mi smo zadovoljni ovim upisom. Danas i sutra je upis, da li ministarstvo je omogućilo i elektronski upis? Da, mi smo već jutros kada smo upali na sistem, već 10 učenika je bilo upisano, odnosno poslalo prijavu elektronskim putem. Imamo tu mali zastoj, mislim ne mi, nego verovatno sistem prebukiran ovog jutra, tako da postoji mali naši problemi, naši, nisu naši, ali problemi prilikom realizacije tog upisa, ali imamo vreme do 20. augusta se odeljenja formiraju elektronski, tako da kada se sistem bude odblokirao, nastavit ćemo. Ali su definitivno roditelji iskoristili tu mogućnost da djecu upiše elektronski. S obzirom da su gotovo sva odeljenja puna, odnosno jedno delimično, problema sa kadrovima neće biti. Da, mi, evo, kao i prethodnih 5 godina i ove godine smo sva odeljenja upisali. Tehnološke viškove, tako reći, nikad nismo imali. To što je bilo par profesora sa par časa smo rešili u drugim školama. Naprotiv smo primali profesori iz drugih škola koji su imali probleme sa časovima. Ove godine neće biti problema sa viškovima. Nastavljamo da radimo normalno kao i do sada.